da odmah krene da preuzima. Pa mislim da većina je krenula sa nekom pogrešnom taktikom, da budu svi dobri i mislim da svako treba da predstavi sebe onako kako jeste u suštini. I da, kao što ostale osobe kažu, ne treba se uvlačiti ovim drugima, da izvinete, ali prosto mislim da treba da se pokaže narodu ono što jesi i da budeš malo intrigantan i da se posvađaš nekim i da se posle toga pomiriš, sve je to šao. Da li poznaš nekoga sa imanja od aktualnih farmera? Znam ih iz viđenja. I u kakvim si, sad, mislim, da li si u nekim situacijama bio već sa njima, da ste bilo kako komunicirali, možda s ovim momcima, tu koji su tako isto po klubovima, viđao si ih? Pa sa Filipom i Crnim sam u, ne mogu kažem, nekim... Dobro, i sretali ste se. Ali da, sretali smo se. Jesu oni stalno ovako okruženi ženama? Pa uglavnom da. Iskreno jesu. Dobro. I šta ako se tebi dopadne, na primjer, Filip je sa Dušicom, a tebi se baš Dušica svidi? Ja mislim da ću se dogovoriti s Filipom. Znači, nećeš se povući, nego... Ne, nikako se, nikad se ne povlačim u životu. Da li smo spremni da idemo na imanje? Već će biti, kako si rekao, za nedlji po dana. Tako. Jel' tako? Trebalo bi da se Ognjen sada našao sa... Jesi još nekim od farmera, idemo na imanje. Ognjene! Evo, upravo pričam s Dušicom, kako je se činila farma od kuće i kako sada kad je na farmi. I šta kažeš, delovalo ti je starije? Da, delovalo mi je nekako drugačije, malo mi starije, onako pohabanije, kako bih rekla. A kad sam ušla, sve super. Valjda je ekipa ljudi je zaista bitna, imamo tu pozitivnu energiju, pa nam ništa i ne smeta.